nalazimo se u Sinergiji u Beogradu, a u današnjoj epizodi pričamo o oporavku i vezi između mentalne i fizičke snage. Moj današnji sagovornik je CrossFit lifting trener i osnivač Relentless programa, Jovan Ilić. Hvala ti što si prihvatio poziv i što je gostio, to je što smo se našli da popričamo. Hvala tebi što si me pozvao i omogućio da podelim i da moje mišljenje. Ništa, ja sam ukratko sam rekao dve stvari, ali naravno da tu ima mnogo više. Možeš li samo da nam se predstaviš, da nam kažeš kako si počeo da se baviš ovim poslom, svoju neku sportsku pozadinu, edukaciju, šta si sve radio, ko ste i odakle dolazite, što više rekao. Da, pa ja sam kao vrlo mlad krenuo sa ovim sportom, jedu futbol, krenuo da radim sa trening, s kondicionim trenerom sa 45 godina koji je imao reprezentativce u skijanju, u waterpolu i tako dalje, i je tada neka želja za treningom se ostvarila i krenuo sa njim, on me spremao za koleđ, igrao fudbal u Americi. Tamo sam upisao fizikalnu terapiju, to sam studirao dve godine, pa se nešto izmenjalo u njihovom sistemu, nisam više, to jest morao sam završiti doktorske studije da bi radio fizikalnu terapiju, da ne dajem sad puno, sam prebacio na neki sportski smer, završio to, i onda krenuo da radio fizikalnu terapiju kao asistent za žensku košarku, krenuo malo više da držim neke individualne treninge, da radim više treninge snage, kondicije. Bavio se fudbalom do 21. godine, posle toga sam prešao na borilačke sportove, par godina sam trenirao i takmičio se u MMA. I tako sam je otkrio CrossFit, pošto je ta neka veza između CrossFit-a i MMA, sličan je tip treninga. Uglavnom se radi nešto kružno sa medicinkama, girijama i tako to, i onda sam malo povezao. Povredio se na posljednjem meču, tako da nisam mogao trenirati na MMA par meseci, on sam kao malo više ulazio u CrossFit i onda izvadio se od opada i sa tim nekim iskustvom koji sam imao dobio sam priliku i da radim, položio level 1 CrossFit licencu, položio posle još par CrossFit tih kurseva, polako dalje grana u razvoju, tako da... Još certifikate da, kao sliči se da, klasika. Da, Suštini, ti si suprotno od mene, ja nisam imao kondiciono, pa sam zato morao sam da učim, a ti se učio. Ti si često, u stvari od skoro si počeo da pišeš onako detaljnije po internetu i po društvenim mrežama, a ja sam malo pre tebe krenuo. I dosta pričamo obojica koliko je san bitan. Ti si skoro napisao da je san čak po prioritetu iznad ishrane i treninga. Možeš li tu malo da nam objasniš šta, zašto to misliš? Naravno, mislim da je po prirodi ljudskoj san jako neophodan i da ne postoji ništa što može da to oporavi bolje nego san. Mnoge te neke vitalne funkcije se odrađuju samo dok se spavamo i mislim da sve polazi od toga. Svi znamo da ako se ne naspavamo dobro, da se ne osjećamo najbolje, performanse opadaju, jednostavno nije to. Postoji ono ko ima dece i ne može da se naspava, spavaju po 4-5 sati dnevno. Znaš, ti moraš da funkcionišeš, ali tu ne možeš, ti možeš da regulišeš trening i ishranu, ali to ne može da ti bude neki vrhunski performans, da ti bude kad imaš nedovoljno sna, nekih 7-8 sati, koliko se prekoče.
i jednostavno su istraživanja pokazala tako, mislim, dok sam ja čitao negdje ono, Federer spava po 13-14 sati zato što ima tipu napadne treninge, ono tako, sportisti koji su performans im je primarni cilj, sanje neophodno jednostavno. Prosto, kada ne treniraju ili se ne spremaju, ne radu, spavaju. Da. Jedna je spava. Jedna trenera, to je ono. Bukvalno taj je život. Da. Ali, sad dosta imamo nekih spravica, da ih tako nazovem, za oporavak i dosta imamo nekih metoda. Aktivni odmor, imamo dosta rolera, evo je ovdje jedna loptica za tu miofascijalno opuštanje, teragan, krio sauna, šta još imamo tih naučnih stvari. Ima puno, mislim. Dosta, šta misliš o tome, da li ti nešto koristiš? Ja sam iskreno probao dosta toga, s tim što sam živio u Americi i tamo je to bilo dostupno još pre 5-6 godina. Neke stvari koje mi ovdje nismo imali. Ja iskreno koristim, ja imam neki onaj Hypervolt, to je sam druga marka Teragana, da, to radim na vibracijom tehnologiju, opušta mišiće, to je kao masaža u obliku pištolja. Cool je, pomaže, ali nije ono, da kažem, kao nijedna od tih stvari koje smo naveli da sad to zavijekuje san, ishranu i tako dalje. Mislim, kao što ti vjerovatno znaš, postoji neki limit koji dok ti možeš da treniraš, da možeš da se oporaviš. Ti ako preskočiš taj limit, šta god uradio, ti se nećeš oporaviti sigurno. Ali ovo pomaže, može da ti malo opusti mišić. Sad, ako ti ne preteruješ, a koristiš te neke stvari, mislim da je tako neka najbolja jednačina. Ja koristim taj pištolj zato što je jako praktičan za razliku od rolera. Ne moram da ležim, ne moram da se nameštam, nego mogu da postavim nogu, da izmasiram cijelu nogu za 5 minuta, pređem na drugu stranu, izmasiram ruke, leđa, možda za leđa je najnepraktičnije, jer ova ili neko ti pomogne ili da se nameštaš. Ali ono, koristio sam samo normalno te čizme za hladan ono hlađenje i to cool je, isto kao i one ledene kade, toplo, hladno, sve to ima neke svoje, samo što to ne oporavlja centralni nervni sistem, ti možeš da se prebiješ, spržeš CNS i oporaviš mišiće i kao vratiš se, osjećam se do jaja i onda samo se ugasi zato što CNS se oporavlja tako, CNS se oporavlja snom i oporavljaš tako što jednostavno smanjiš intenzitet treninga. Često, pošto imamo sportiste koji vole da se takmiče bez obzira da li je crossfit, da li je neki sport, da li je borilački, svejedno, individualni, često misle da je ono što više to bolje. Da. To često je problema, posebno kad je ta kondicija na pripremu u pitanju. Neke tehničke stvari i možeš da radiš, tako da kažemo, skoro non stop. Da. Ali ovdje ima granica, kao što si rekao. Jesu. Šta misliš o tome, pošto recimo hladna terapija i krio sauna ili šta god, to smanjuje upalne procese u telu, ali bez upale ne može telo da se adaptira. Tako da, da li se može i sa tim pretjerati? Može, naravno. Mislim, sve u nekoj određenoj meri sad. Zavisi od ciklusa, kada je sportista, čime se bavi, šta mu je u planu. Ako ima neko takmičenje, a ima jako velike upale ili on može da iskoristi to, da sad on prebaci to tako. Mislim, profesionalni sport je malo drugačiji od svega ostalog što se radi. Ako si neko ko samo ide u teretanu, želi da izgleda cool, da izgleda dobro, da se osjeća dobro, to je stvari nepotrebne. Trošenje para, to je sad već profesionalni sport gdje ti moraš da, zato što živiš od toga, ti moraš da imaš, ja moram, lupam, da podignem toliko kila na taj dan, da bi ja ostao u kontinuitetu, da bi ja ostvario neke rezultate. I sad oni koriste svakakve te neke spravice i stvari da se oporavi, da bi mogli. I to nije baš najzdravije, mislim, kao što ti rekao, taj neki prirodni upalni proces, to postoji sa razlogom i ti
ti ako ga samo odložiš time, možeš da poboljšaš stvari, ali možeš da napravi korist ako trebaš da opet uradiš nešto što će tebi doneti pare ili slavu ili šta god je tvoj tim u profesionalnom sportu. Ali kao što ti rekao, mnogo ljudi koji se loži na preterano, na treninge i na sve to i onda pokušavaju na sve načine da se oporavi. Tada je stvarno teško objasniti zašto da ne treninge. Mislim da je teže njima objasniti kao je stari, nego nekoga ko ne voli naterati, ajde, uradi, ono reći će, ajde, evo, uradit ću trening. Stvarno, to mi je zanimljivo. U stvari, sam sam prošao tu fazu, ono, pošto ono, svi smo... Da. To jest, svi nije svi, ali ima nas koji, ono, volimo da... Ono, no pain, no gain. Da. Stajanje, ostalo. Kaži mi, mi smo pomenuli taj, da kažem, aktivni odmor, trening mobilnosti, tako da ti to dosta koristiš i sa svojim klijentima. Jesu. Mislim da je to jedan od prirodnijih ono, načina, a i najjeftinijih, da se oporavi telo je kroz kretnju, kroz taj neki rad na nekim stvarima koje ne zahtevaju preveliku aktivaciju CNS-a, na primjer taj rad na mobilnosti, neki skill, šta god. Mislim da ono, ako imate dan pauze, možete iskoristiti kao aktivni odmor, šetnja, ili čak ako obožavate teretanu, kao ljudi dođite i odradite trening koji uopšte nije zahtevan. Pola sata, 40 minuta kretanja, istezanja, nekih tako vežbica koji ne zahtevaju opet CNS da sad ti nešto boriš. Malo preznojavanje i mislim da je to mnogo korisnije nego bilo koja strava za poradiš malo sad, bi trebalo otprilike da može sebi da poradi na nekom nedostatku što se mobilnosti tiče, da li je bilo stezanja ili ima sad tu tehniku ili taj neki functional range condition. Tvoj relentless program ili sistem treninga ili pristup, kako da ga nazovemo, da li sa kim ti tu više radiš, ko su ti primarni klijenti, ko da bi se rekao šta je tvoja niša i tvoj pristup, kako to otprilike izgleda? Da, pa samo to ime Relentless, eto ti si pomenuo, došlo iz nekog mog iskustva sa fitnessom, taj neki pristup nemilosrdan, nešto što je nezaustavljivo, mislim da to samo opisuje moj neki pristup kod rada sa ljudima koji nisu baš motivisani ili jesu, a nemaju neku smernicu gde bi i kako bi krenuli. I tako da je za sad to jako širok pojam, širok spektar ljudi sa kojima ja radim. Da, nemam, to su ljudi koji radi i crossfit i koji idu u teretanu čisto eto da budu zdraviji i da se bolje osjećaju, tako da nema. Ja samo njima dajem ono što njima treba, ako je to, imam povredu, vučem ono, mi pokušavamo da radimo nešto oko toga, da ne iritiramo ništa, a da i dalje mogu da nastave sa nekim aktivnim životom. Trenutno nisam nešto usmeren ka jednoj stvari, ja radim kao crossfit trener prvenstveno, ali radim i sa ljudima koji su van crossfita, koji jednostavno imali smo neku konekciju nekad, kontaktirali su me, mi smo više u crossfitu, ali mogu da mi napišeš trening za ovo, trening za ono, radim sa sportistima, jel ti imam iskustva i sa tim, tako da je za sad širok pojam, ali vidjet ćemo, ne znam koliko će to moći tako da ostane, mislim da je što više to bolje, ali za sad. Znači individualizovanje potreba ciljeva i skroz je personalizovano, napisan svaki trening i napisan specifično za tu osobu koja radi sa mnom. Ne šaljem ono generalne programe za lupamo napređenje odraza, skoka, nešto što je... mislim da i to ima svoje mesto i to ima svoju funkciju, ali ja volim da imam tu neku konekciju sa ljudima, da se mi čujemo na nekom nivou, da vidimo kako prolaze trenici, šta im smeta, šta mogu dodati, šta ne mogu, šta treba da se meni. Mislim da, posebno što se cene i uloga tiče, da je tu glavna razlika što se ti
programa i individualnog pristupa, znači recimo kao da imamo neke nivoe, ono, prvi nivo je taj neki program da. Generalni, drugi je neka online saradnja i prosto najbolji rezultati se ostvaruju da, lice u lice, ono jedan jedan, da, to. Ali opet, kao što si rekao, ima, mislim da sve ima mjesto i da tako i da svako nalazi šta mu odgovara, prosto, jesu. Ko će, jesu. Šta će ko koristiti. Pomenuo si da je Relentless, kao što i sama reč kaže, dosta povezana glava, odnosno taj mentalni deo, mentalna snaga i fizička priprema sama. Da. Koliko je to bitno ovako u životu i kolika je veza između treninga i... Pa mislim da je velika, ja to znam iz prve ruke kroz te neke sportove koje sam radio, pogotovo eto u MMA, to je ono možda najveći test glave i fizičke spreme u jednom, ali mislim da generalno ljudi ili se demotivišu ili ne mogu da nađu zašto idu u teretanu, zašto treniraju i meni je cilj neki da edukujem ljude, da probam da spojim ta dva fizičko i mentalno i da im pokažem da kroz tu fizičku aktivnost možeš i mnogo bolje mentalno da se osjećaš i ljudi su i manje depresivni i imaju neki viši cilj i tako dalje. Kad nađeš nešto što ti ne ide, što je jako često u fitnessu i imaš neki cilj ka nečemu da ti sad hoćeš da ostvariš nešto, da uradiš apsolutno zgib ili nešto šta god da je u pitanju, imaš neku tu motivaciju da ideš dalje, da se pojavljuješ, da treniraš. Mislim da taj kao end goal nikad nije, ne treba bude fiksna stvar, nego treba ljudi da uživaju u tom procesu, da se napređuju, da budu što bolje, da jure neku perfekciju, iako znaju da nekad neće da dostignu taj neki nivo i da to može da im doprinese u životu, u svakom životu, da ih pojača ili ih čini boljim i ono, kad ti neke izazovne situacije proživiš kroz sport, kroz trening, možda u životu ćeš imati neke izazovnije situacije koje ćeš lakše prihvatiti. Dobra je metafora, prosto taj fizički, da li trening, da li sport, da kako prevazilaziš ono, čini ti se da nikad nećeš uraditi da. Sklek ili čučanj sa nekom težinom ili prosto da te nikad neće prestati da te boli koleno ili yes. Šta znam, a u stvari da. I onda kad to ostvariš i opet nivoje sljedeće postavljaš, kao što si rekao, nema neke završne, ne postoji je. Da, došao sam do sve i kraj, to sam završao, da. Gasi svjetla, špica, to je to. Hvala ti što si bio gost u Iron My Way podcastu. Želim ti puno sreće i sa svojim programom i sa daljem radom. Nadam se da ćemo se vidjeti još i to je bilo to. Također, hvala tebi još jednom što si me pozvao i da pohvalim sve što radiš i mislim da činiš uslugu mnogim ljudima time što si aktivan i što stalno stavljaš nešto novo i što je sve to na svom mestu i sa na prvom. Hvala puno. Hvala i vama ljudi što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj epizodi.